Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite poslednje ovonedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga Na dlanu. U današnjoj emisiji saznaćete. Nastavlja se građevinska sezona u Pirotu. Temska domaćin gastronomskih manifestacija, kampova i festivala. Pirotski ćilim Tatjane Pavićević tkan stihovima i notama. Putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Uveliko traje građevinska sezona na teritoriji Pirota, radi se i u gradu i u selima. Novi asfalt od danas i u selu Barije Čiflik. Zahvaljujući sredstvima iz programa pojačanog održavanja lokalnih puteva za 2024. godinu, danas su u selu Barije Čiflik asfaltirana dva sokaka u dužini od 450 metara, odnosno oko 2000 metara kvadratnih. Investicija vredna 4,5 miliona dinara, firma Drumovi koja izvodi ove radove, kao što sam rekla, iz pojačanog programa održavanja za 2024. godinu i još jedna od realizovanih stvari koja je gradska uprava obećala. Naravno, ne zaboravljaju se ni sela u našem gradu. Sve ono što je po dinamičkom planu i predviđeno radi se i na ovakvoj temperaturi kao što možete da vidite. Upravo se završava sad i ovaj drugi sokak i mislim da je to na dobrom putu da su građani zadovoljni, jer sve ono što gradska uprava obeća i što je po planu da se odradi, radi se i na ovakvoj temperaturi. U jednom sokaku je ovaj, da kažem, nije bio asfaltiran, dakle sada je položen prvi put asfalt, a ovaj sokak iza nas, odnosno više ulica, je postojao asfalt, pa se radi, dakle, preslaka, rade se dva sloja, trenutno se prevršava ugradnja nultog sloja, a uskoro sledeće i ugradnja završnog sloja asfalta debljine 4 cm i očekujemo da asfalterski radovi budu gotovi do kraja dana. Sledeće nedelje će biti urađene bankine i praktično će ova investicija biti završena. Inače, program pojačanog održavanja koji je pomenut ove godine je vredan preko 80 miliona dinara. Do sada su urađena sela Činiglovci i Srećkovac, ovo je treće selo koje je obuhvaćeno tim programom, a ono što nam sledi u narednim nedeljama i mesecima pre svega jeste povratak, da kažem, u grad. Radi se ulica u Prčevcu prote Mate Nenadovića, zatim ulica Crni Vrh u naselju Kavak, ulica Grobljanska u romskom naselju, još puno toga je predviđeno. U ime meštana sela Barije Čiflik zahvalnost izrazio predsednik Saveta mesne zajednice Milan Radovanović. A ovo oko mene su pre svega ljudi koji su se okupili, ljudi koji održavaju svoja obećanja. Tako da sve što smo planirali u saradnji sa lokalnom mesnom zajednicom i sa lokalnom samoupravom, mi to upravo, kao što vidite, završavamo. Šta još fali u selu? Sve što bude falilo, radit ćemo parcijalno po dogovoru, da li u sledećem kvartalu, sve što budemo planirali, planiramo zajednički i završavamo. Radovanović iskoristio priliku da sve zainteresovane pozove da isprate dvodnevnu manifestaciju u ovom selu, koja počinje večeras u 20 sati. I tokom drugog kvartala ove godine inspektori su na teritoriji Pirota realizovali nadležne kontrole, odnosno kontrole iz svojih nadležnosti. Evo izveštaja. Republička inspekcija za drumski saobraćaj u drugom kvartalu ove godine izdala je 49 prekršajnih naloga za prekršaje predviđene Zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju i Zakonu o prevozu tereta u drumskom saobraćaju u iznosu od 1,75 miliona dinara. Obavljen je 41 inspekcijski nadzor. Šumarsko-lovna inspekcija obavila je 61 kontrolu i oduzela 226 kubnih metara ogrevnog drveta. Podneto je 39 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka za bespravnu seču i promet posjeća
posečenog drveta. Inspekcija rada je tokom 258 nadzora pronašla 8 osoba koje rade na crno i nisu prijavljene na obavezno socijalno osiguranje. Podneto je 20 prekršajnih prijava. U drugom kvartalu inspektori beleže 2 teške i 1 laku povredu. Vodni inspektori obavili su 18 kontrola, 9 vanrednih. Obavljeno je 28 nenajavljenih nadzora. Tržišna inspekcija kontrolisala je između ostalog promet robe u prehrambenim i neprehrambenim prodajnim objektima, promet robe na pijacama i pružanje usluga i rešavanje reklamacije na pružene usluge. Zdravstvena inspekcija obavila je 29 inspekcijskih nadzora i 6 službenih savjetodavnih poseta u cilju kontrole primjene propisa iz oblasti zdravstvene zaštite. Aktivnosti su bile usmerene i na preventivno delovanje i pružanje građanima značajne informacije u vezi s provođenja propisa iz oblasti zdravstva. Republička veterinarska inspekcija radila je nadzor u okviru svog delokruga rada. Na snazi je i dalje objedinjeno rješenje o proglašenju lovišta na teritoriji Pirotskog okruga zaraženim područjem od afričke kuge svinja kod divljih svinja. U drugom kvartalu nije bilo novih slučajeva afričke kuge svinja. Izveštaje su podnele inspekcije za zaštitu životne sredine, turistička i sanitarna inspekcija. Počeo je četvrti festival kratkometražnog studentskog dokumentarnog filma Bistre reke koji se do nedelje održava u Temskoj, a u gradskoj upravi Pirot danas je organizovan prijem za učesnike i organizatore festivala. Na festivalu Bistre reke ove godine u Temskoj 37 filmova autora iz celog sveta, 14 filmova je u studentskoj, ostali su u profesionalnoj selekciji. Filmovi se prikazuju u nekadašnjem napuštenom bioskopu. Autori ostvarenja koja su izabrana među 1300 prijavljenih oduševljeni su festivalom i selom. U mom filmu je moje lično iskustvo sa pobačajem i kako sam kroz to prolazila i borila se sa tugom kroz baštovanstvo. Ovo je po meni značajna tema na svetskom nivou i drago mi je što mogu da je prikažem kroz svoj film i ovde u ovoj predivnoj sredini. Moj film je svojevrsni portret mlade žene koja govori o abortusu i tome zašto nije spremna da bude majka. Festival je divan, odlična je ideja da se ovakva dešavanja održavaju u seoskoj sredini. Prikazujem priču o planinarenju, osjećanjima ljudi kada su u planinama i tome da li je moguće i na koji način razgovarati sa planinom. Divni su predeli ovde. Slučajno sam stigao ranije i video još neke delove stare planine. Voleo bih da snimam ovde i to je još jedan od razloga da se vratim. Za 2 selekcije i 2 žirija, studentski ocenjuje filmove iz profesionalni filmove iz studentske selekcije. Prošle godine njen film je nagrađen, ove godine Flora je u žiriju. Sada sam u ulozi žirija i posmatram iz drugog ugla. Festival je sve bolji, utisci o selu i samom festivalu su mi još bolji nego prošle godine. Film Na kraju puta predsednice žirija za profesionalnu selekciju Ivane Todorović otvorio je ovogodišnji festival, a autorka je oduševljena ovim krajem. Kako u bajci da sam neko, meni je ovde totalno magično. Mi smo sinoć stigli iz Beograda, put ovamo je magičan, ova priroda, bioskop koja, eto kao što kažem, se sedi na plaštu, stena i gleda, ljudi, baš nam je prelepo, prelepo mi je i Pirot i Temska. Koji su već 4 godine domaćini festivala i podrška organizatorima koji navode da je to veoma značajno jer je organizacija ovakvog festivala uvek izazov. Velika je sreća što je to u Temskoj selu divnih ljudi, vrlo predusretljivih i gostoljubivih, sposobnih da odgovore na sve naše zahteve i potrebe i naravno velika je sreća i zadovoljstvo što u svemu ovom imamo podršku grada Pirota. Pirot je film Friendly grad. Bistre reke su samo jedan odraz u ogledalu saradnje sa Fakultetom dramskih umetnosti, ali i sa Ministarstvom kulture koje podržava i ovaj festival koji se održava u Temskoj. Da se ljudi sreću, da dele svoje ideje, dele svoje iskustvo, upoređuju svoje metode rada u umetnosti. Umetnost je, kao što smo malo pre rekli, ovde prožeta između izazova koje imamo u prirodi. Umetnost to opisuje na jedan poseban način. Moja dopuna je bila da svaki aspekt života jeste zapravo povezan sa umetnošću. Ova saradnja može da bude spomenik onome šta zaista možemo da učinimo kada radimo zajedno i ja se nadam nastavku saradnje. Ta saradnja i njeni rezultati doprinose i boljem pozicioniranju Pirota na mapi kulture u Srbiji. Tome doprinose i produkti festivala.
Nedavno je na području Stare planine u Dojkincima i okolini Temske završeno snimanje filma Kuća rediteljke Tatjane Brzaković, koja je našeg porekla, koja živi već dugo i radi u Nemačkoj. Kada je bila na prvom festivalu u Temskoj, gde je bila članica žirija, u obilasku terena shvatila je da će svoj film, da bi volela svoj film da snimi ovde, i pre 15 dana je snimljen film, završeno snimanje filma. U tom filmu igraju i Anica Dobra, glumica Narodnog pozorišta Piro Danica Mitić i glumica Sanja Vejnović iz Hrvatske. Četvrte Bistre reke traju do nedelje u Temskoj. Filmovi se prikazuju svake večeri od 18 sati. I u narednim minutima o selu Temska, koje će sutra biti domaćin Miholjskih susreta sela, manifestacije koju je podržalo i Ministarstvo za brigu o selu. Treću godinu za redom, uz podršku Ministarstva za brigu o selu, u Pirotskom kraju se organizuje manifestacija pod nazivom Miholjski susreti sela, ovoga puta u selu Temska. Ministarstvo je obezbedilo 500.000 dinara, deo sredstava grad Pirot, koji je praktično organizator u saradnji sa Savetom mesne zajednice Temska. Prvo je bilo u Dojkincima, izuzetno dobro, u Malom Jovanovcu prošle godine izuzetno dobra manifestacija. Očekujem da i u subotu u Temskoj bude dobra manifestacija, s obzirom da je to centar ovog dela naše opštine, da tu gravitiraju 12-13 sela, da će doći dosta sela i dosta učesnika i ostalih sela, i očekujem da će Temska biti puna u subotu što se tiče ljudi. I to je manifestacija koja je počinje u 10 sata, to su gastronomska priprema jela, ali otvaranje je u pola 7 uče, u 18.30, i posle toga biće, koliko ja imam podatke, biće i koncert, tako da očekujem da će dosta ljudi biti dole u Temskoj. Sutrašnja manifestacija u Temskoj održava se u dvorištu škole, počinje u 10 sati pripremanjem jela u kotliću. U 16 sati počinju sportska takmičenja. Od 17 sati stručni žiri obilazi sve štandove i bira najbolje učesnike takmičenja u pripremanju jela. U 18.30 je svečano otvaranje manifestacije uz prisustvo predstavnika Ministarstva za brigu o selu. Oko 19 sati je proglašenje pobednika. Od 18 do 20 sati predviđen je i kulturno-umetnički program. Temska je inače jedno od najvećih i najbrojnijih sela u Pirotskom kraju. Uoči sutrašnje manifestacije realizovani su i radovi na uređenju sela. Sve više i turista u Temskoj. Iz gradske uprave Pirot su i najavili i govore o planovima za uređenje zgrade stare škole u ovom selu. Uoči Miholjskih susreta sela uređivana je i lokacija održavanja manifestacije. Javni radovi su nam veoma i dobro došli zbog same manifestacije koje imamo 20. jula, uređenje tog prostora. To je veoma zahtevan posao gde svaki dan maltene ljudi budu angažovani. Ja sam zadovoljan i radnicima. U Temskoj ove godine dva projekta javnih radova. Radit ćemo na uređenje samog sela, groblja, bit će tu, mi tipujemo na potencijale u vezi turizma, tako da i te prostore uređujemo. Uređenje zgrade stare škole i njena prenamena planirana je kroz projekat prekogranične saradnje koji je u fazi pune aplikacije u aktuelnom IPA pozivu. Realizacija tog projekta bi, kaže Pančić, za selo bila velika radost. I ja mislim da će to bude zamajac razvoja turizma u našem kraju, to je u našoj regiji. I rekonstrukcija škole u Temskoj i njena prenamena u novi turistički centar, način da održimo projekat razvoja turizma na Staroj planini koji smo započeli kroz rekonstrukciju karaule u selu Dojkinci. Znači je samo održivost projekata i saradnje i povezanosti sa datim programima Evropske unije je veoma značajno upravo zbog te održivosti. Održivost poslednjih godina beleži i broj turista u selima na Staroj planini. Sve ih je više i u Temskoj, u kojoj se beleži i postepeno povećanje kategorisanih domaćinstava za smeštaj. U Temskoj ima nekoliko domaćinstva koja su kategorisana, ali ima, što me posebno raduje, već koji se pripremaju. Znači, bit će tu još 5-6 domaćinstva koja planiraju. I što je najbitnije, traži se kuća više. Plac i kuća više u Temskoj. Što to
pokazuje da će da nam selo u budućnosti i dalje živi. Selo u kome živi oko 450 stanovnika iz godine u godinu domaćin je i gastronomskih manifestacija, ali i festivala i studentskih kampova. Tome doprinose i prirodne lepote kojima je okruženo. Moja naredna gošća je po struci farmaceut, ali ljubav prema književnosti i poeziji neguje celog života i to je pretočila i u jednu zbirku poezije. Zbog te zbirke poezije je prošle godine bila u Pirotu, ali je negde zbog poezije i ove godine u našem gradu. Tatjana Pavićević, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vama na pozivu. I Tanja, sada negde kada ja rekoh, i jednim delom zbog vaše poezije ste ponovo u Pirotu, ali iz jednog drugog ugla. Zapravo vi ste napisali tekst koji je osnova jedne kompozicije i kako je sada sve to nastalo? Pa eto, sasvim slučajno ili možda nekom Božijom voljom, ja radije hoću tako da kažem, prošle godine je Kej bio u fokusu i tu pesmu sam napisala onako kad sam osetila miris lipe u Beogradu. I kompozitor koji je radio još neke moje kompozicije, znači ja imam još nešto, nije vezano za Pirot, njemu se to dopalo i bukvalno smo za dan odradili nacrte, da kažem, i muzike. I eto, došlo je i do snimanja spota i do razgovora sa vama i ta pesma nadam se da se ovde sluša. Rekao ste prošle godine je Kej bio u fokusu. Koja je tema pesme za koju se snimao spot ovih dana u Pirotu? Ove godine onako je najveći pirotski brend. Ja mislim Pirot ima puno brendova, ali mislim da je najveći pirotski brend Ćilim. Ćilim je, dakle, imamo ovde i motive na našoj scenografiji. Jeste, kad sam ušla, da, baš onako ide uz razgovore i uz pesme. Rekli smo, sada snimao se spot, ali ajde da najpre kažemo ko je sve učestvovao u snimanju same kompozicije. Ko je kompozitor, ko je učestvovao u tom studijskom snimanju najpre ove pesme? Pa je ovako, prvo, uopšte tekst je nastao iz neke ljubavi prema rodnom gradu i prema Ćilimima, jer ja mislim da u Pirotu nema porodica. Ako ne porodica, bar u familiji nema neko ko je tkao Ćilime, a mislim da nema porodica koje nema Ćilim. Nekoga ima sakriven, neko ima mali, neko ima veliki, neko ima to izluženo, ali mislim da svaka porodica ima. Svuda se nađe po neki Ćilim obavezno. Ako ne u nekom ćošku sakriven, sigurno. Važno je da ih čuvamo. Dakle, to je bila osnova za tekst i kako se posle razvio ceo taj proces? Opet, znači, pošto ja sarađujem sa Milinkom, ja sam njemu poslala tekst i sad je ovde muzika je malo duže rađena. Prvo je on to sa profesorom Đorđem Catićem, isto iz Kragujevca, odradili su neki deo aranžmana, a aranžman je radio Džimi Todorović, Miroljub Džimi Todorović, on je čuveni istaknuti flautista u Narodnom orkestru, Velikom Narodnom orkestru RTS-a i on je sakupio ekipu, svirali su muzičari iz Velikog Narodnog orkestra RTS-a. I kada je došlo do snimanja spota, vi ste se vratili u rodni grad i zapravo su Piroćanci i umetnici iz Pirota deo svega ovoga. Da. I onaj koji je otpevao pesmu je naš Piroćanac. Tako je. Ono što, na što sam ja, znači ono na što nisam mogla da utičem, jer ja nisam iz sveta muzike, to su odradili Milinko i Džimi. Ono na što sam ja mogla da utičem, ja sam tražila da pevač bude Piroćanac i pošto Kileta, naravno, prvo svi znamo, drugo on je moj veliki prijatelj, zajedno smo odrastali u istoj zgradi u Češlju, on je to jako rado prihvatio i jako dobro otpevao, znači svima se to dopalo i kompozitoru i ovome koji je radio aranžmane. Kako se zove pesma? Ne rekao smo. Pesma se zove Pirotski Ćilim. Potpuno logično zapravo. Potpuno logično. Da, s razlogom nismo ni imali potrebu da kažemo kako se konkretno zove. Nisam, razmišljala sam o nekom drugom imenu, ali nema potrebe. Ćilim zaslužuje da bude naslov pesme. Tako je. I sada kada pomenuste Dejana Noševića Kileta, koga svi znamo, dakle koji otpeva ovu pesmu, zapravo u celom ovom spotu učestvuju ljudi iz Pirota. Ljudi iz Pirota. Opet su to bili slučajni susreti ovde. Ili opet
Božja promisao, da se susretnem sa par ljudi kojima se dopala mnogo pesma i koji su želeli da učestvuju u spotu. Tako da u spotu učestvuju Piroćanci i u spotu i spot snima Piroćanac Stefan Ćirić, njegova produkcija Perun. I ja sam stvarno srećna zbog toga. Jer, na kojim lokacijama ste sve snimali? Snimali smo u muzeju i u gradiću. Dakle, sve će biti u duhu tradicije. Kako sve drugačije tradicije, zapravo, Tanja? Tako. I jedan deo u mojoj kući. Pošto naravno moja majka ima cijeli. Koji je zapravo negde vaš cilj? Pretpostavljam da je ovo vaš svojevrsni poklon gradu. Tako? Poklon iz duše. Inače, kada pišete svoju poeziju, koliko vam je domovina i zavičaj i rodni grad inspiracija? Jeste, velika inspiracija. Ja imam dosta pesama koje sam pisala o Pirotu, o Stare planini, pošto je moja majka sa Stare planine iz sela Slavinja, a otac iz sela Vlasi kod Jerme. Znači, ja imam pesmu i o Jermi, imam pesmu o Visočici, imam pesmu o Slavinskom grlu, imam pesmu o Pirotu, znači ja imam puno još pesama o Pirotu i nadam se da će još neka da bude onako uvijena u muziku. U jednu kompoziciju. Nadam se da ćemo sljedeće godine opet razgovarati. Da, svakako i mislim da hoćemo, ima razloga i već ima povoda i za to. Možemo Pirot je velika inspiracija, da znate. Mislim, ja ga nosim u duši, ja stvarno imam u duši. Gde god da ste... Uvek je rodni kraj. Uvek je on tu. I sve što sam radila, ovde su moji koreni, ovde sam odrastala. Da. Možemo li, Tanja, da očekujemo u međuvremenu do naredne godine još neku zbirku vaše poezije, neku knjigu? Imam nameru da prikupim samo ono što sam pisala u Pirotu. Jer moja knjiga koju sam izdala je, da kažem, lične prirode. To su neki događaji iz mog života i naravno ima deo koji je posvećen Pirotu, ali pošto sam ja posle toga dosta pisala, znači i ni Kej ni Ćilim nisu u pesmi, ni Visočica nije u pesmi, znači imam dosta koje sam posle toga pisala i imam nameru da napravim zbirku poezije koja je vezana isključivo za rodnik. Neka to bude naredni povod uz ovu narednu kompoziciju da se vidimo i razgovaramo. Hvala vam još jednom na vremenu. Hvala. Ja, mnogo događaja bit će u Pirotskom kraju i tokom avgusta. Već početkom avgusta bit će organizovan Jerma Art Fest. To je bila tema razgovora koleginice Vanje Mijalkov sa organizatorima ovog festivala. Najavljujemo prvi Jerma Art Festival koji će biti održan od 2. do 4. avgusta upravo u specijalnom rezervatu prirode Jerma, tačnije u selu Vlasi. Moji sagovornici su Lazar Radojević i Srđan Mančev iz neformalne grupe Jerma i najavljujemo upravo ovaj događaj, šta će sve to biti i kako su zapravo došli na samu ideju. Najpre sa Lazarom, hvala na vremenu i evo da čujemo kako ste došli na ideju da se upravo u specijalnom rezervatu prirode Jerma organizuje jedan ovakav art festival. Dobro jutro, Vanja. Pa, Jerma art festival je rezultat projekta podrške neformalnim grupama Beogradske otvorene škole i regionalnog EU resurs centra NEKA iz Niša. Mi ovim festivalom želimo da dovedemo veći broj posetilaca u park prirode Jerma, da pokažemo šta sve to ima u parku prirode i da na neki način iskoristimo pun taj potencijal za kako turizam, tako i druge stvari u našem kraju. Mnogo toga je planirano 2., 3., 4. avgust, bit će tu muzičkog programa, scenskog performansa. Kako reaguju sami meštani u selu? Meštanima je jako drago i ono što moram da napomenem jeste da je zapravo taj neki aktivizam donao šire uključenje zajednice u pripremanje ove manifestacije, tako da im izuzetno drago. Selo Vlasi je jedno malo selo, ima 16 stanovnika, tako da im je ovo dešavanje jako prija i mogu reći da su stvarno svi uključili i trudimo se da pripremimo selo onako kako dolikuje za manifestaciju.
Koliko vas je uključeno u samu organizaciju ovog festivala? Neformalno ste grupa, početnici ste, ali je zaista jedna lepa stvar koja će biti urađena, evo, prvi put u Pirotu i, da kažem, u selu Vlas. Jeste, pa ja moram samo kažem da mi pretendujemo da ovo postane godišnja manifestacija, mi se nadamo. Za sada, znači, Srđan Mančev i ja smo koordinatori projekta i organizatori festivala, ali zapravo mogu reći da je tu neki što od naših prijatelja, dizajnera, tehničara i tako dalje, preko ljudi u samom selu, tako da celokupna ekipa broji sigurno nekih 20 ljudi koji rade na ovome. Poziv za sve zainteresovane da dođu, od koliko sati počinje program? Program počinje drugog od negde 18 časova, znači u okviru festivala će biti obezbeđen i kamp prostor, imaćemo više nekih art zona, tako da od 2. do 4. znači avgusta. Hvala Lazare i vidimo se svakako. Svakako, naravno. A sada će Srđan Mančev upravo reći sve ono što je neophodno, odnosno šta nas sve to očekuje od 2. do 4. avgusta, šta je ono što je prvo planirano, a potom i sve po onoj satnici. Srđane, hvala na vremenu i evo da čujemo šta ste sve to isplanirali, da mogu da uživaju i sami meštani, ali svi oni koji dođu, jer očekujemo, ali tako, gosti iz Beograda, susedne Bugarske. Pa da, mislim, gledali smo da napravimo nekako program da je univerzalan, u smislu da ima nešto za svakoga. Program za sad se sastoji od dokumentarnih filmova, imat ćemo 3 dokumentarna filma, svaki dan po jedan. Imat ćemo live nastupe i imat ćemo DJ setove. Tako da nekako mislim da smo time udovoljili svim generacijama, i u selu, a i šire. Što se tiče samih filmova, evo da napomenemo, bit će tu i jedna, jel tako, svetska, internacionalna premijera. Biće, da, u petak puštamo grčki film koji je zapravo... Zapravo je ovo prva internacionalna premijera, za sad je samo jedno prikazivan na festivalu u Tesalonikiju, gde je dobio nagradu publike i vrlo jedan ličan film i autor nije ni teo mnogo da ga prikazuje, ali nekako je čuo za naš festival i smatrao je da bi se dobro poklopilo sa idejom filma. Nakon tog grčkog filma ćemo zapravo imati 3 grčka muzičara koje će svirati nakon filma, pošto je film i o muzici i o muzičaru jednom. Tako da eto, to je u petak, to kreće oko 19-20 časova, vidjet ćemo, možda i malo kasnije, program će možda malo da klizi, to još moramo da vidimo. Pa dobro, zbog vrućina je, to je i logičan neki sled. Pa da, i svakako projekcija je napolju, tako da moramo čekamo da padne mrak, tako da verujem da film neće krenuti pre 8:30, 9:00, ali bit će neki program, mislim neka muzika će se dešavati i pre, tako da posetioci su slobodni da dođe i malo ranije. Biće i filmova, je li tako, koji nije političan, već apolitičan, ali upravo onim prvim demokratskim izborima. Šta nas još očekuje? Rekla bih i autori Slovenije. Da, imamo film Matijaža Ivanšina, zove se Playing Man. To je ovako film o poetičan prikaz igre, kao tako, igre kao u smislu i sport i društvena igra. On se u nedelju prikazuje, traje sat vremena. Tako da, eto, on je, nisam siguran kad je izašao, ali ima već par godina, nije toliko svež film, ali nekako mislim da će dobro da legne na naš festival. Što se tiče onog muzičkog dela programa, nama i široj javnosti u Pirotu, svakako je poznat Miša, jel tako, operski pevač, prvak opere iz Beograda, nastupit će on, nastupit će i Nebojša Bugarski, jel tako, na violončelu. Šta ste još planirali od onog muzičkog programa, DJ-evi? Pa da, znači od muzičkog programa imamo njih dvoje, oni će biti u pratnji pijanistkinje. U nedelju će imati jednog manjeg muzičara, recimo, Ulična Džukela se zove. On će svirati na Vidikovcu, Ravni kamen, to će biti onako malo intimnija svirka. Nije baš, mislim, nije toliko daleko taj Vidikovac, to je neki 20 minuta od samog sela, ali jeste uzbrdo, onako intenzivno je. Pored toga ćemo imati i ove Grke što sam spomenuo. Imat ćemo i par izvođenja u toj kao elektronske muzike koje nije samo DJ set, nego korišćenje samplera i modularnih sintesajzera. I pored toga ćemo imati, ja mislim, 4 DJ-eva koje će puštati onako na kraju programa, to je više nekako namenjeno mlađoj ekipi i to, ali da,
Eto, mislim, treba da ih navedem ili ne. Nije problem, kako će, šta očekujete od samih meštana? Imali ste veliku podršku od njih što se tiče same pripreme ovog festivala i pružali su vam sve vreme podršku. Šta je ono, kako mislite da će reagovati u tom periodu kada bude ta neka muzika na koju možda oni nisu baš navikli? Pa da, ne znam, vidjet ćemo. Mislim, verujem da će na sve ova live izvođenja dobro da reaguju, jer nekako sve to mi se čini da je neka univerzalna muzika. Sve što se tiče DJ setova, možda bude nešto što nisu čuli ranije, tako da s te strane možda im bude zanimljivo. Nisam siguran da će svima da se svidi, ali verujem da će mlađim ljudima koji dođu iz Pirota i okoline iz Beograda da se svidi, da će biti upoznati s tim nekim, s tom nekom muzikom. Za kraj ovog razgovora samo još jedno pitanje, zbog čega baš selo Vlasi, zbog čega baš Jerma? Pa selo Vlasi pre svega zato što smo i ja i Lazar poreklom, mislim, selo Vlasi i tamo provodimo dosta vremena kad god nismo, mislim, kad smo god u mogućnosti i gledamo nekako, mislim, kako to selo da uzdignemo, a i kako mi, mislim, čime mi da se bavimo u tom selu, da možemo da potencijalno živimo tamo sve vreme, mislim, ne samo da smo na relaciji Beograd-Vlasi. Tako da, eto, volimo to selo pre svega, nekako ideja je nastala iz toga gde smo mi sedeli samo tu i kao gledali ono prelepu lokaciju i bili i mislili o tome kako bi lepo leglo da se desi neka manifestacija tu, tako je počelo. Onda smo se prijavili na ovaj konkurs za podršku neformalnim grupama i prošli smo super. Tako da imamo tu neku podršku za početak, a vidjet ćemo za buduće šta će se dešavati. Puno sreće i vidimo se od 2. do 4. na Jermi. Hvala lepo. Poštovani gledalci, čuli ste, poziv je otvoren za sve one koji žele da dođu, da provedu kvalitetno vreme uz filmove, uz dobru i kvalitetnu muziku i za kraj ovog uključenja, podsjećanje, pogledajte film Mumulje, rađenje umetnosti, ukoliko do sada niste, upravo o specijalnom rezervatu prirode Jerma, a i umetnici koji će biti na samom Jerma Art Festivalu su upravo učesnici ovog filma. Pirot će 9. godinu za redom biti domaćin izložbe pasa svih rasa. Ova izložba organizuje se sutra u parku na Kaleu. Kinološko društvo Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i javnim preduzećem Komunalac organizuje u subotu 20. jula tradicionalnu nacionalnu izložbu pasa svih rasa. Izložba će se održati u parku Momčilovog grada. Za titule najboljih takmiči će se oko 120 pasa. Samo kažem, nije nimalo mali broj, s obzirom da su sad velike vrućine, tako da su mnogi vlasnici možda i na odmoru. Neki vlasnici štede svoje kućne ljubimce zbog ove vrućine, tako da smo zadovoljni ovim brojem. To je prilika da vlasnici izvedu svoje kućne ljubimce, da naglasim, znači tu se izvode znači isključivo psi sa rodovnikom i da dobiju laskave titule koje su kasnije značenje za šampionat Srbije. Vlasnici i odgajivači pasa iz Pirotskog okruga Srbije, ali i drugih zemalja, takmičit će se sa svojim ljubimcima na ovogodišnjoj nacionalnoj izložbi pasa svih rasa u Pirotu. Što se tiče prijava, znači imamo iz okolnih mesta, znači Niš, Leskovac, Zaječar, Beograd, Novi Sad, znači Valjevo, a imamo i susjednih država kao što je Makedonija i Bugarska, imamo neke pse koji su prijavljeni iz Češke. Pa imamo pse znači, koji završavaju taj naš nacionalni šampionat, tako da je nacionalna izložba pasa, nije međunarodna, ali imamo znači, goste i sa strane. Za najbolje su pripremljene vredne nagrade po kategorijama. Ovo je 9. godina za redom kako se u Pirotu organizuje ova značajna izložba pasa. Odgajivači i vlasnici pasa imaju mnogo posla oko nege svojih ljubimaca, a svaka nagrada je priznanje za uloženi trud i predstavlja i veliko zadovoljstvo. Najavom ove manifestacije mi završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče i ugodan predstojeći vikend.